važi. Evo sad ćemo da stavimo flaster. Tu? Eto, da li je sad bolje? Da. Duši, izvoli čokoladica. Jes, dobila sam čokoladicu. To je moja čokoladica. Sad je moja čokoladica. Lepotice, evo vam jedna čokoladica. Super, hoćemo da podelimo čokoladicu. Pa možete? Hajde. Da prepolovimo nekako, zato što ima samo 2 čokoladice. Možemo jednu da ostavimo za Milicu. Može, a drugu ćemo da prepolovimo. Možete da podelite jednu i drugu da podelite, a pošto ostanu 4 dela, jedan ostavljam Milici. Može. Evo, na Milicu. Dobro. Stavit ćemo tu.